Jak mi ležemo kad ležemo, astronomski je to vreme ranije, kad je letnje vreme. Da, vidite kako puno toga utiče na naše zdravlje, posebno sunce, dnevna svetlost, aktivnost na suncu i otvorenom prostoru. Ali mi smo opredelili se danas da pričamo o ishrani i o tome kako način ishrane, vrsta hrane, vreme u koje se jede, kako to utiče na naše zdravlje, a posebno na mentalno zdravlje. I evo za uvod, ja ću samo ispričati, naravno pričat ćemo i o postu jer je sada vreme posta. Pre mnogo, mnogo godina, možda pre 40 godina, kad sam bila student i pre kraju fakulteta, jedan moj kolega koji je bio matematičar, završio je matematiku i priča on meni, ja ga pitam gde si bio letos, kako si proveo raspust. Kaže, išao sam po istočnoj Srbiji, hteo sam da vidim kako ljudi žive i kako se hrane. I onda je išao u ta seoska domaćinstva, bio s njima, hranio se kako oni spremaju. I onda mi je pričao ta iskustva prvo o tome šta jedu, znači vrsta hrane, raznovrsnost ishrane, način spremanja i eto imao je to iskustvo, želeo je da zna život. A putujući po svetu sigurno smo i mi videli da postoje različite kuhinje. I onda sam ja pitala jednog biologa koji je genetičar, kažem, šta ti misliš o tome šta mi jedemo, da li to, kako to utiče na naše zdravlje? A on kao biolog je kazao, znaš šta, to kad uđe u naš organizam, to se sve razloži na svoje sastavne delove i onda organizam uzme šta mu treba i to je, kaže, jedan novi proces. I evo da vidimo šta mi kažemo, kako su naše iskustva i kako ćemo to međusobno danas da komentarišemo. Sava je predložio temu i ja bih voljela da ti, Savo, prvi počneš da nam izložiš zašto si želeo da o tome pričamo i koji su tvoji saveti. Hvala, Zorice, pre svega poštovanje svima. Htio sam samo se nadovežem povodom ovog vremena. Ne znam da li ljudi znaju, ali to su sad neki od osnovnih podataka. To je još pokušao Benjamin Franklin u 1700 i neke godine da uvede u promenu vremena, a prvi su je kod nas u Evropi uveli Nemci. I ipak Nemac je Nemac kada gleda neku uštedu, kada gleda pravila rada i tako dalje. Oni su to najviše uzeli zbog dnevne svetlosti. Da se iskoristi dnevna svetlost što više, da se manje koriste lampioni na polju i zbog treće smene radnika. Tako su onda i uvodili prva, druga i treća smena i smatrali su da će se tako dobiti paljenjem ulične rasvete štednja. Jednostavno, eto, kao nešto napredak za čovečanstvo, što se posle pokosilo sa onim da su u Evropi prvi uveli da moramo na automobilima da imamo uključena svetla i po danu. A to je sada sa potrošnjom struje i samog rada automobila, onda potrošnja veća naftnih derivata na globalnom nivou celog sveta i onda dolazi do jedne blage zarade sa to. Da li je teorija zavere ili istina, to sad ostavit ćemo drugima. Sve u svemu od 1900-ih pa nadalje je to usvojila Evropa i uzela kao eto, neku promenu. Šta sam teo sada da kažem povodom posta? Pa da, bilo mi je interesantna tema povezana za hranu. Duhovno, govorimo ajde sa hrišćanske strane, hrana ima veliki uticaj i hrana ima veliki značaj. Isto tako vi ne možete, na primjer, sadašnje vreme koje postoji u posnim danima, što hrišćanstvo prepoznaje, vi ne možete odvojiti telesno i duhovno ako želite zaista da postite, to je da radite na sebi. Ishrana je bitna i za mentalno zdravlje, ishrana je bitna i za zdravlje čoveka uopšteno, za organizam. Znači, ishrana je jedan sastavni deo čoveka i postoje i podaci da smo mi u stvari bili biljojevi, da naša konstrukcija zuba nije takva da mi treba da kidamo meso, da vučemo, nemamo dosta izražene očnjake, nemamo duguljastu vilicu, više smo na dole. Znači, ako opet dolazimo do onoga u šta ja ne verujem, ogradit ću se do Darvina, ni sam majmun ne jede ništa drugo, sem pojede neku bubicu i jede bananu i to što možda pregrize, što je lišće, koreni, isto tako i čovek.
Dokazalo se da je krvna grupa mnogo zavisi od toga da li neko može da bude makrobiotičar, biljojed, vegan, vegetarijanac, znači to su sve sada, znači organizam prosto ne može da izdrži. Razboli se, opadne imunitet, navika, suviše jaka genetika, možda su baka, deka i ostali unazad toliko jeli jaku masnu hranu da sad to unuče koje bi da bude vegan jednostavno ne ide, mora postepeno, pa možda za nekih 10 godina i uspe. E sada u hrišćanstvu imamo taj post koji je vezan za tu jednu ishranu i odmah bih podelio taj postni deo kao dve strane. Ako se sad Zorica slaže, da odem samo malo u tom pravcu pa da posle idemo dalje. To je ta telesna gde možemo da uzmemo hranu i duhovna. Jer telesni post jeste samo uzdržavanje od jela, pića, alkohola, a duhovni post obično podrazumeva i odricanje od svakih vrsti tih grešnih i zlih pomisli, želja, dela. Znači, taj telesni post je moguće sprovesti sam, ali on ne znači ništa. Neki su ga čak, što kaže, u predanjima Sveti Oci nazivali kao demonski post, jer taj post čak ni Bog ne prihvata. Šta je to, nisam pojeo nešto, a i dalje sam ostao razvratan, bludan i nemam nikakvo smirenje u tebi. Pošto telo i duša treba zajedno da učestvuju kako u dobro, tako mogu da učestvuju i u grehu. Znači, vi ne možete neki duhovni greh da obavite bez tela. Tako da, pročišćenje i tela u toku posta jeste i dovođenje duhovnog dela nas, to su te dve strane, u jedinstvo, u smirenje, jer vi bez smirenja nemate, to jest, baš sam bio postavio i danas, bez ljubavi nemate smirenja, bez smirenja nemate spasenja. Znači, to je jedna putanja, ja sam često spominjao ona moja dva S, da ne bude da se vraćamo na Nemačku, pa da se svi plašimo ta dva S, uzmimo smirenje i strpljenje i spašćemo se na neki način. Jer vi kada i telesno postite i pristupate i duhovno, znači vi onda imate i unapređenje svih hrišćanskih vrlina, obuhvatate i taj aspekt, znači privodite sebe smirenju kao što sam malo pre rekao. Kod sticanja tih vrlina mislim da je dosta bitno da se vama i organizam oseti zadovoljan. Znači, sa manje stresa, da polako uvodite takvu ishranu ako želite. Ne govorim sad samo sa aspekta crkve, nego sa uopšte želite eto, da ne jedete više mesa, ne možete ništa na silu. Mislim, ni Gospod sam ne voli na silu, sve polako i kaže i dovedimo to na jedan nivo poštovanja i sami sebe i svog tela, samim tim i zapovesti o kojima smo eto i pričali u drugim video konferencijama. Tako da bi za sad ostavio to toliko, pa da, što kaže, vidimo kako će nas odvesti dalje. Hvala, Savo. Ti si postavio temelje široko i sada možemo da se uključujemo šta ko prvo želi da afirmišemo. Da li to vrstu hrane, da li našu prirodu, da li zdravlje, da li stilove ishrane. Evo, ko želi da se uključi prvi? Možda je tebe, Tamara, asocirala ovo sa biologijom i sa ovim razlaganjem bilo čega, bilo šta, opstajemo. Da, pa to je onako vrlo teško objasniti. Mislim, nauka ne vidi toliko za sada, bar koliko je meni poznato, taj uticaj zdrave hrane u tom smislu. Zaista u našem želucu postoji ta hlorovodonična kiselina koja sve razloži ono na te najsitnije elemente. Tako da po meni, dok praksa s druge strane ubedljivo govori o korisnosti i o razlici, velika razlika da li jedemo presno ili masno ili teško kuvanu hranu, teško začinjenu, znači praksa očigledno pokazuje da postoji velika razlika. Pa po meni je to još uvek možda malo nezgrapnost nauke, znači nauka se razvija, jednog dana ja verujem da će nauka to sve tačno moći da dokaže i objasni, ali za sad, mislim, konsultujemo se sa praksom. Praksa očigledno pokazuje da ima razlike, zavisno od
načinu ishrane. To što se tiče prakse, znači mi uvek polazimo od života kakav jeste, od te empirijske stvarnosti i zaista sada ima dobrih empirijskih studija na velikim uzorcima koje pokazuju o nastanku bolesti, o nekom. Znači, postoje populacije koje se hrane na određeni način. I ja sam i pisala, istraživala populaciju, na primjer, koja ne puši, pa su onda nju upoređivali kao kontrolnu grupu sa ljudima koji su oboleli od različitih bolesti, pa se tako dokazalo kako pušenje utiče na zdravlje. Međutim, imamo sada i velike studije koje su rađene o tome kako ishrana pojedine vrste hrane, kako utiču na dugovečnost. I definitivno tu postoji značajan doprinos da nam pokaže da ljudi koji se hrane na određeni način, da oni mnogo više imaju šanse da budu dugovečni, a pritom i zdravi. Znači, a postoji i to kako se prave hronični bolesnici. Hronično putem ishrane. I eto, mislim, nauka je tu da nam pomogne da znamo koji stil života da izaberemo i da znamo radi prevencije, jer definitivno svi moramo da jedemo. I definitivno u kriznim situacijama, na primjer, postoje situacije u ratu kada čovjek nije mogao da bira, da bi preživeo i onda postoje alternative. Ali evo, u normalnim situacijama u kojima živimo, šta mi znamo o tome i kako ko od nas je došao do nekih informacija koje nam mogu biti korisne. Evo vi, Željko i Vanja, vi ste instruktori zdravlja i verujem da imate tako neka nova saznanja koja se tiču načina ishrane, to jest samo ishrane, nećemo o svim aspektima, jer u tom kompleksu saznanja o vas instruktora ima dosta slojevitog, koje sve integrativno zajedno je značajno. Ali ovom prilikom, evo, hrana je nešto što mi, evo vidite, svakoga dana svaki čovjek na ovoj planeti makar jednom dnevno jede. I neki kaže to mu je dosta. A onda imate one koji imaju dva obroka dnevno i kažu to je idealno. Preporučivalo se i tri obroka, onda evo neki kažu i užine. Ja znam kao deca kad smo išli na te naše ekskurzije, uvek nam donose za užinu, između obroka smo imali užinu i prepodne i poslepodne, a između išli na plaže, imali već svoje rituale. To je ritam. I onda šta je tu, šta vi znate o tome da nam kažete? Da, odakle početi, to je sad. Šta ti je prva asocijacija? To ti je kao švedski sto. Evo, Željko ima neke istraživanja da podeli. Pa, vršena su neka istraživanja, recimo na pacovima su vršena istraživanja, laboratorijski pacovi. Recimo, jednima je dato da piju dosta vode, dok su drugi pili 10% alkohola. A u principu, nijedan pacov nije hteo da pije alkohol, jer životinje znaju da je to otrov. Pacovima su dali, umjesto njihove normalne ishrane, dali su im tipično tinejdžersku ishranu, na primjer, hot dog, pita od jabuka, ukiseljeno povrće, špageti, ćufte, čokoladne torte, slatkiši, kolači. To su im dali na tim malim ploticama. I dakle, to je hrana koja ima veliki procenat stimulativnih sastojaka. Dakle, to su u pitanju jaki začini, meso, mleko, šećer i tako dalje. A kad se pomešaju velike količine mleka i šećera, to dovodi do stvaranja butil alkohola u organizmu. Tako da možete biti pozitivni na testu kad vozite auto, a ako ste pre toga jeli neku tortu gde su velike količine mleka i šećera. Postoje sudski slučaj u Sjedinjenim državama gde je to potvrđeno. Vrlo interesantno. E tako da su ovi pacovi jedući tu hranu, oni su ubrzo počeli da piju alkohol. Dakle, oni su ispali iz ravnoteže i počeli su da piju alkohol, što pokazuje da način ishrane veoma mnogo može da utiče na čoveka i da utiče na neke druge njegove navike. U ovom slučaju je pijenje alkohola. Mm-hmm. Postoje druga istraživanja, recimo vršena su istraživanja na pacovima gde su oni dobijali masnu hranu, slatku i slanu. I od te hrane su oni bukvalno poludeli, nisu mogli da se zaustave da jedu. Bukvalno je dakle to hrana koja možda čoveka najviše izbacuje iz ravnoteže, to je recimo hrana tipa čipsa, na primjer.
Dakle, pa ili slatkiš. Ili slatkiš, jedan tipičan slatkiš sadrži, da, sadrži da, masnoće i šećere. Mislim da je dovoljno da su im davali samo masnoće i šećera. Da. Zna se i za tu kombinaciju masno, slatko, slano, da također izaziva jednu vrstu zavisnosti. I da prosto vi u prirodi ne možete naći tako nešto. U istoj biljci, u istoj namirnici, velike količine masnoća i šećera u isto vreme, osim možda mleko, ali mleko je specifična namirnica, jel to sad namenjena mladuncima i maloj deci, tako da to je sad posebna priča. Tako da mi se hranimo poprilično neprirodno i takva vrsta hrane prosto pobuđuje apetit više nego što bi on prirodno, prosto neke te prirodne regulatore apetita uklanja. Recimo kontrolni pacovi, ajde da kažem, kontrolni koji su jeli samo recimo masno. Oni su se nešto malo ugojili. Oni koji su jeli samo ugljene hidrate, mislim da se čak nisu ugojili. Jednostavno oni jedu, dosta im je prestanu. Kao i vi kad pojedete jedan tanjek pasulja. Da. Pa ako ste jako gladni i drugi, pa možda i treći, ali četvrti ćete sigurno odbiti. Međutim, čak i posle tog četvrtog, trećeg tanjira pasulja, ako vam neko ponudi bajaderu, vi dalje imate apetit za to, što nije normalno. Znači, zato što to jednostavno nije normalna hrana. Jedan primer zanimljiv, da kažem, zato što se ne tiče pacova nego ljudi, mada kažu da pojedinačni primjeri mnogo ne znače, ali recimo jedan moj poznanik, kada je tako izbacio svinjetinu, trudio se da jede manje masno i dalje je pušio, osetio je manji nagon za pušenjem i iskoristio je to tako da se odvikao. Tako da je on recimo osetio da je taj nagon koji čoveka tera da se odaje porcima oslabio kada je uzeo hranu sa manje masnoća i bez svinjetine i tako. Hvala. Željko i Vanja, vi ste znači naveli sada eksperimente, istraživanja na eksperimentalnim životinjama i što se pokazuje kako na njih deluje. Pa sam slušala istraživanja koja govore kako pacovi dobiju dijabetes, da ne samo što je slatka hrana, nego što se hemijski elementi dodaju koji onda utiču na to, na promenu svega toga u našem organizmu. Naravno i istraživanja koja pokazuju kako to deluje na ljude. Definitivno, sada kada mi pada mi na pamet, to kako mi verujemo da je čovjek nastao. Kažete vi, nije prirodno, nešto nije prirodno. Mi kao bića, ako smo dizajnirani, svi spominju auto, pa kaže nikad auto ne sipaš gorivo koje nije namenjeno njemu, znači taj proizvođač koji nam je dao prirodu, on verovatno zna i šta je trebalo da se u tu hranu, da naša hrana sadrži. I evo, pošto će sad Sava se javlja da priča, ja bih samo spomenula na taj biblijski koncept. Znači, Biblija u islamu, judaizmu i hrišćanstvu kao temelj starozavetni nastanka čoveka i rajsko stanje. Slušala sam jednog pravoslavnog sveštenika koji post povezuje sa padom u greh, sa tim da je kao trebalo je da poste Adam i Eva, to jest da se odreknu neke vrste hrane i onda to čega je trebalo da se odreknu, kaže on, to sam prvi put čula od njega, kaže to je bilo potrebno na jedno određeno vreme, kao što deci, evo sad ja imam unuka malog, koji ima godinu i po dana, on još uvijek nije okusio ni šećer, ni so, ni ulje, nego samo prirodnu hranu, ono, sisa, i onda dobije bananu, dobije krušku, jabuku i kuvano nešto tako, povrće, znači on još nije ušao u to stanje da okusi iskušenja kao što je šećer i posle da bude bajaderu ili nešto što će mu biti štetno za zdravlje. Kaže on, tako Adam i Eva je trebalo neko vreme da se uzdržavaju od tog drveta poznanja dobra i zla, dok oni žive malo život i steknu neka iskustva.
Pa tako kaže i mi danas postimo. I kaže u raju je bila hrana, rajska hrana, što je bilo samo voće. Onda posle potopa ili pre povrće je uvedeno posle pada u greh, a posle potopa uvedena je i ishrana sa mesom. Ali ne sve meso, nego je bilo čiste životinje i nečiste životinje. I tako mi imamo taj istorijski neki pregled što se tiče verujućih ljudi, a što se tiče ateizma, onda tu je neka druga priča. Evo, Savo, izvini, evo, dala sam ti preveliki uvod možda. Pa, od svega pomalo. Znate šta, sad kad ste spomenuli ovog sveštenika i kako on to baci osvrt, Adam i Eva su imali pravo da izaberu i to je ona sloboda o kojoj smo pričali već nekoliko puta. Oni su uzeli sami, a sada kada biste i vi vašem unuku ostavili na stoliću da izabere on sam, on bi pao u taj greh, ali ako uzmemo nekog da nam je doneo to pre nego što smo mi sami odabrali, onda ta osoba koja nas hrani za sada trebalo bi da razmišlja o tome da li će nas odvesti u greh ili neće. Jer ja sam to pričao i sad me asocira često. Asocira me na psa. Vi ne postoji agresivna rasa psa. To sam već rekao. Znači, vi kako ga projektujete, naučite, isto uradite sa detetom, s tim što pas ima malo manju mogućnost da se sa društvom nekim pokvari. A nama su deca, čim već krenu u školu, u opasnoj, što kaže, sredini i okruženju da mogu da ispitaju samostalno bez da nas pitaju uopšte, a tu su i drugari koji su, što kaže, nisu lepo vaspitani, prva stepenica da nas, da ih odvedu negde drugde da iskuse. Teo sam malo pre da se nadovežem, zato sam se javio kada ste govorili o hrani, koliko puta ima i kako ima užine i sve. Eto sad ja, na primjer, imam čerkicu, ona ide u vrtići, oni imaju, dođete do doručka, pa se igraju, pa imaju užinu, pa spavaju, pa imaju ručak, pa se opet igraju, pa imaju užinu, pa dođu tata i mama i ostalo. E sad, to je jedna lestvica kako čovek radi i kako misli da treba da razvije kod ljudi od svega pomalo i da napravi jedan ciklus. Znači, ja to uzimam od 8 do 4 ili od 9 do 3, ako ćemo da uzmemo jedan polu luk, kako izlazi i zalazi sunce, tako mi imamo svoj proces, tako i radimo, tako i eto se hranimo. I sada, pošto smo individue što se tiče hranjenja, genetike, mogućnosti, da li nešto možemo ili ne možemo, konzumiramo, dolazi mi možda ideja da onda to zašto nam uključuju tako od svega pomalo i sa što gušćim rasporedom jeste da mi posle sami razmaknemo onoliko koliko nam smeta. Jer nemoguće da nam nedostaje. Možemo postati gojazni nepravilnom ishranom, ali ne gustinom rasporeda pravilne ishrane. Znači, neće nas pokvariti previše voća i povrća sa malo mesa. Pokvarit će nas puno mesa i ove, kako zovu, junky food, a možda pojesti jednu šargarepu nedeljno. To može da nas pokvari, iako će biti vremenski i količinski manje nego što bismo mi pojeli u gušćem rasporedu više povrća. I onda kako raste čovek? Ja mislim da on sam sebi pravi to dva puta dnevno, jedan put, tri put. Vi imate manastire koji jedu stvarno dva puta dnevno. Posle jutarnjeg bogosluženja, onda se radi. Eventualno popodne imaju kafa, čaj i eto, da se, što kaže, malo zasladi ako ima neki kolačić. I kada se završi povečer, je večera i, znači, spavanje, nema više. Neko i dalje koristi tri puta. Manastiri su izbacili meso, neki žele toliko da imaju taj duhovni mir i telesni podvižništvo, da jednostavno neće da jedu meso više nikada u životu. I tu bi se onda nadovezao samo da pročitam što je Sveti Vasilije rekao, on nas opominje, korist od posta ne ograničava i samo na uzdržavanje od jela, zato što je istinski post udaljavanje od zlih dela. Znači, mi tu treba malo da pazimo na slastoljublje za stomako, ugađanje, znači sve ono što bismo mi uzeli i pipnuli kao svako dete kad uđe u prodavnicu, prvo što uvati je ono slatko. On ne zna etikete, ali nekako ga onaj tamo mu šapne, uzmiti to, ovo je slatko, ovo je lepo, sad plači, sad napravi scenu, sad. Ali dobro, za svako odreaguje drugačije, neko možda agresivno, neko ne da, neko neće kupi. Ja, na primjer, izađem iz prodavnice. Nemam sa Lenkom problem, ali i kad sam vodio i familijarnu decu i svoje,
počne da plače, ja izađem napolje. Ćao, papa, krenu suze, šta je sada? Niko te ne tuče, niko ti ne kupuje, a ovaj ode. Odmah krene za mnom, zato što sigurnost je gde je tata, ili gde mi je ujak, gde mi je teča. Pusti čokoladicu, nije sad ona prioritet. Šta ću ja sam sa njom, ode ovaj. Ostajem sam. Tako da i sami prepušteni sebi kao Adam i Eva smo imali izbor da izaberemo. Hoću sada da pojedem i da se nasladim, pa makar ja posle morao da, što kaže, padnem u neznanju ili u tome što sam, eto, želeo da iskusim nešto drugo od onog što mi je tvorac dao, kako ste rekli, dao mi je gorivo koje treba da koristim, a ja sam probao da sipam dizel u benzin i šta ću, ajmo kod majstora. Tako je. Hvala, Savo. Lepo, lepo o tim iskušenjima i svakodnevnoj borbi. Treba znati i sebi postaviti granicu, a odgovorni smo i za druge, posebno za našu decu. Željko i Vanja, vi ste bili otvorili mikrofon, pa sam mislila da želite da se uključite. Htio sam ja da prokomentarišem, da se nadovežem na Savu. Zahvaljujem Savi na ovom komentaru. Pa interesantno je, pošto je Sava pomenuo recimo u manastirima da dva obroka dnevno, to je savremeni trend u svetu, autofagija sa dva obroka dnevno. Naučnik Kosumi, japanski naučnik, dobio je 2016. Nobelovu nagradu za proces autofagije, a stari narodi su to poznavali. Evo, monasi po manastirima to praktikuju u vekovima. Recimo, našao sam podatke da su Jevreji pre mnogo hiljada godina se hranili sa dva obroka dnevno. Znači, vrlo interesantno. Tako da, ja sam taj princip autofagije pokušao da sprovedem u svom životu, evo već skoro 30 godina sam sa dva obroka dnevno. Meni to sasvim odgovara. Ja sam ubeđen da za većinu ljudi je to bolje. Jedino ako ljudi rade neki teži fizički posao ili za decu u razvoju, svakako se njima preporučuje tri obroka dnevno. Ali za većinu ljudi, u zavisnosti od toga šta rade, bolja su dva obroka dnevno. I tako da, vrlo je interesantno da, recimo, koliko je ta ishrana bitna i važna, našao sam neke podatke u jevrejskoj misli, da kažem, car Solomon, knjiga Propovednikova, Sveto pismo, 10. poglavlje, 16. stih i 17. Vrlo je interesantno, kaže, teško tebi zemljo, kad ti je car dete i knezovi tvoji rano jedu. Blago tebi zemljo, kad ti je car plemenit, i knezovi tvoji jedu na vreme da se potkrepe, a ne da se opiju. Ovde se govori o tome da se mi možemo čak i opiti hranom. Drugim rečima, tu se radi o neumrenosti. Pošto je ovo Solomon pisao, na početku knjige on kaže reči propovednika sina Davidovog i tako dalje, on je pisac. Ovo je kao neka vrsta njegove autobiografije, gde on prosto govori o svom prethodnom životu i o svojim promašajima. Ja sam ubeđen da on u stvari ovde kad govori o carevima, u stvari misli na sebe. To je neki vid njegovog pokajanja, jer ovde govori o tome, o toj neumerenosti. Dakle, teško tebi zemljo kad je car dete, i knezovi tvoji rano jedu, a blago tebi kad jedu na vreme. Prvo je interesantno da na Solomonovom dvoru, eto, našao sam te podatke u Svetom pismu, prva carevima 4.22, svaki dan je bilo recimo po 10 volova ugojenih, tako piše, 20 volova sa paše, 100 ovaca, osim jelena, srna, divokoze i ugojenih ptica. Drugim rečima, to se jelo na njegovom velikom dvoru. Poznato je da je on imao 1000 žena, dakle 700 zakonitih žena i 300 konkubina, čime je pokazivao svoju moć pred drugim narodima i da je on verovatno u ljudskoj istoriji vrlo moguće najmoćniji car svih vremena, po bogatstvu i tako dalje, po slavi. Ovde vidimo da je postojala neumerenost. Sada on kritikuje tu neumerenost u knjizi Propovednikovoj, na neki način tu pokazuje svoje pokajanje, da je to, govori o tome da je to pogrešno i govori da baš ljudi na visokim položajima ne bi trebali da tako nešto upražnjavaju i da treba da paze na neumerenost. Jer kada zakonodavci, sudije, kada, da kažem, sveštenici, duhovnici, kada pravnici, dakle, budu neumereni, posledice mogu biti strašne. Tako da baš sam teo ovo da citiram, mislim da je jako bitno, tu se vidi koliko je ishrana bitna i koliko može da utiče. Tako da. Pa ima i još tu u istoj knjizi, pominje Solomon da ko jede mnogo ne može dobro da spava. Da. Tako da ljudi su odavno primetili neke zakonitosti.
i ovaj, da kažem, neumerenost nije samo, ovaj, da kažem, novijeg datuma, u krajnjoj liniji i istorija, ljudska istorija, kako opisuje Biblija, je tako počela sa jednim činom neumerenosti. I ovaj, da, pominjali smo da zapravo ako verujemo da smo stvoreni, onda verujemo da smo stvoreni sa, na određeni način, sa određenim uputstvom za upotrebu i sa određenom hranom koja je za nas posebno predviđena, i ta hrana je u stvari i opisana u Svetom pismu kao bilje koje nosi seme i drveta rodna. I zaista mnogo je bilo pokušaja ljudskih da se unapredi ta Božja hrana na neki način. Mi znamo o istoriji ovaj, prerade pšeničnog zrna, uklanjanju mekinja i lice, zašto se smatralo da se dobija nešto, neki bolji proizvod, finiji proizvod, nema više tih grubih vlakana, nema ovaj, hleb bude izdašniji, više naraste. I dan danas je u umovima mnogih to simbol blagostanja, međutim nauka je potvrdila da se na taj način zaista oduzima najvredniji deo zrnu i da se na neki način ovaj, stvaraju uslovi za bolesti, dakle i zatvor i nedovoljan unos vitamina, minerala. Zanimljivo je da dakle, hrana onaka kako je data u prirodi sadrži brojne zaštitne materije koje vi nemate u prerađenoj hrani, a i upravo te zaštitne materije su one koje omogućavaju dug život, koje preveniraju od bolesti, upravo savremenih bolesti, srčanih bolesti, raka. I zanimljivo je da te supstance koje se sve više i više otkrivaju, dakle mi sigurno samo mali deo toga znamo, dobili su naziv fitohemikalije. Ono fito upućuje na biljke, je li tako? Zato što zapravo sve te zaštitne materije, većina, zaista velika većina se nalazi u biljnoj ishrani i prosto ona nas štiti od onih loših posljedica ishrane koje, jer svaka hrana mora da na neki način u procesu dobijanja energije ona ovaj, proizvodi i neke slobodne radikale koje je potrebno neutralisati, i upravo u biljna ishrana sadrži te antioksidanse koji zatim neutrališu, ovaj, neutrališu te štetne posljedice ishrane, i praktično u hrani kako je data u prirodi postoji jedan zdrav odnos između kalorija koje će proizvesti te slobodne radikale i tih zaštitnih materija koje će nas spasti od štetnih posledica istih. Eto sad, više ne pada na pamet. Ima tu mnogo, mnogo bi moglo da se priča o tome. Da zaista je iskustvo ljudsko potvrdilo da ono što su ljudi napravili smatrajući da unapređuju ishranu, da se pokazalo loše. Da. E pa to je evolucionistički pristup, da se unapredi čovek i priroda i sve to negde se razvija, a u stvari se kvari. Čula sam jednu gospođu koja je dijetetičar i kaže sve što čovek uzme u svoje ruke on pokvari. To pristupi iz monoteizma, iz religija knjige i ove istočnjačke religije takođe. Maltene spomenuje Sava i makrobiotiku. Svi koji poštuju život kakav jeste i prirodu oslanjaju se na tu prirodnu ishranu koja podrazumeva neprerađeno, nego kako je stvoreno, kako postoji, da se ne pokvari, pa čak ni termičkom obradom, pa niti hemijskim stvarima. Znači to kako je stvoreno, to je najbolje i idealno. A u moje vreme mi smo imali predmet koji se zvao domaćinstvo i mi smo tad učili, ja se sećam kao juče da je bilo, dakle učili su nas u školi da se hrana obradom, termičkom, hemijskom, kako god kvari i koliko gubi čega, i da je za ljudsku ishranu najbolja ta sirova prirodna hrana. E sad, šta se dogodilo umeđu vremenu, ja ne znam,
Ali evo, imamo još 3 minute, pa ćemo posle u drugom delu malo se osloniti na neke detalje. Još evo, Savo, kaži. Malo pre je rekla Vanja, pa me asociralo, samo sam teo kratko da kažem, rekla je, sve to treba da bude umereno i ima jedan tipik monaški, znači ko želi da bude žitelj manastira i da živi takav život, oni imaju jedno od pravila umerenost u jelu i piću. I to se vekovima poštuje, znači tačno da se nađe mera i balans toliko da celoj njihovoj grupi brati ili sestrinstvu koje tu žive, bude zadovoljena dnevna potreba, a opet toliko da može da se smanji od onog ja bi sve ovo mogo da pojedem, ne, koliko ti je potrebno da možeš danas da izdržiš dan. Ne stavljam te na muke, hleb i vodu, ali ne treba ti više od toga nego što možeš da preguraš dan, zavisi od fizičke aktivnosti, što je Željko rekao. A sad kad ste spomenuli preradu hrane, pazite, dobijete nešto što ima opnu, dobijete nešto što ima hranjive sastojke, sami znate da neko renda ili metu ili limu zato što je zdravo, ima neki sastojak u kori, jabuka ne bi trebala se ljušti, ima i svoje dobre stvari u kori. Ali mi, da bismo sada uzeli celokupno opnu, sredinu i suštinu voćke ili povrća, što jedemo, mi imamo s druge strane zaprašivanje, imamo pesticide. Znači, mi smo primorani da ogolimo ono što bi nam pomoglo zato što smo prihvatili da ga prethodno naprskamo. Sami smo uništili ono što nam je dato. Znači, Bog nam je dao jedno, mi ćemo njemu da objasnimo kako će to da izgleda lepše. Pa možda će lepše, ali će da izgleda trulije iznutra. Mi treba da se vratimo tome da ponovo, mislim, frapantan je bio, saznanje mi je bilo frapantno, ali da li je istinito, stvarno nisam stigao da proverim, da vi danas imate jako malo semena da kupite za bilo koje povrće. Možete, ali to što posadite sada, eventualno sledeća sadnja, jer je gubitak plastificirano. I vi nemate više da će vam komšinica od paradajza, pa malo suši na prozoru i posadiš, imaš ceo busen paradajza. Nema, ovaj što ga pojedeš, on nema seme koje može ponovo da se posadi. Savo, to je odlično što si primetio i mislim da u drugom delu pričamo malo i o tome i o pokretima koji žele da sačuvaju prirodu. Evo, ali malo vidimo i sa psihološke strane da uzmemo ovu ishranu i ostalo. I sa psihološke strane balans, to što si kazao, ravnotežu i umerenost. Vidimo se za koji minut.